Dragi, dođi tebe da oslobodimo i posle da se njima da se... Dajem još jednom ovako zvanični, jel da? Drago mi da vas vidimo u ovakvom broju, znači da grad Pirot valjda vodi računa svojim brojem, tako? Asocijacija Koordinatora Roma Srbije je danas u vašem radu potpisala memorandum o saradnji između, dakle, naše organizacije i imaju koordinatora za romsko pitanje koji će voditi, kako bih rekao, tu potpunu integraciju Roma u društvene tokove. Danas ovde pored mene su Dragan Gračanin, koji je inače i predsednik asocijacije imaju za romsko pitanje iz opštine Paraćin, i molim da se to predstavi i da pre svega govori o tim jako važne, imaju i obaveze i prava, i na koji način zapravo Romi mogu da ostvare i svoje obaveze, ali i svoje prava. Pa, Dragane, molim te da ti se... Mnogi kad se predstavljaju ne znaju šta je asocijacija koordinatora za romska pitanja. Mi smo organizacija, registrovani smo kao udruženje građana, delujemo kao sindikat, vozimo da svi prava pred jedinicama lokalne samouprave. Pa jako je važno, o tome govore rezultati,